te mirovne ravnopravnosti u proteklom nekom periodu, za nekoliko meseci smo dosta pričali što je dobro. Nas očekuju veliki izazovi, obzirom da imamo od 2.6. usvojen zakon o rodnoj ravnopravnosti koji će puno toga promeniti i koji će negde samo Komisiju za rodnu ravnopravnost učiniti dosta vidljivijom. Po novom zakonu, najverovatnije, tamo negde na sledećoj sednici Skupštine, Komisiju za rodnu ravnopravnost će činiti odbornice, a ono što mi danas imamo kao Komisiju za rodnu ravnopravnost, koju predstavljaju pre svega i zaposleni u gradskoj upravi i naše funkcionerke, takođe predstavnice institucija, ustanova, svih organizacija civilnog društva, svih oni koji se bave pitanjima rodne ravnopravnosti, to će tada biti savet. I planiramo da ta naša komisija, i po zakonu je tako, bude stalno skupštinsko radno telo. I praktično ona će imati puno posla, jer sve strategije, dokumente, planske akte, odluke koje donesi Skupština grada moraće da prođu i kroz ruke Komisije za rodnu ravnopravnost, upravo iz sagledavanja ugla koliko je zastupljeno žena i da li se poštuju prava žena, manjina u odlukama koje se budu donosile. I mislim da je to odlična stvar, tako da nas čekaju stvarno veliki izazovi i veliki rad po temi rodne ravnopravnosti.